125 cm. Pa, učestvuju sa Sukiju, evo baš da vidimo da li ovde snaga pre ima da propadne kroz ovo ovaj nečeg drugog i završio je pre vremena. Dobro je poleteo, ali nije se uhvatio. Dobro, dobro je pao, nije strašno. Ti Superman, da li će naočare ostati sad na glavi posle ovoga? Ajmo, Clark! Superman. Clark! Op, dobro je, dobro ga je zakotrljao. Još jednom! Ode Superman u vodu! Super je prošao, mogao je da padne sa veće visine. A ja to mada je u budući je sumorvač kao što možete da vidite. Ko? Čak mu se japanski komentator nasmeo. Pogledajte to prdo sala kad je krenulo. Dobar pokušaj, a onda... Ne može. Kako se lepo to onako uvija, talasa se. Ne može ti izađeš vode. Vuci! Baba za repu, deda za... Preko mosta, treba ovde izbalansirati preko ovog blata, op, odličan balans. Smeška se Momoko. E, zašto sve što je lepo ima kraj? Da vidimo. Ona je htela da se okupa. Ni pružila ruke nije, pogledajte. Op. Ali pogledajte kako je hrvno. Odlično. Joj. Boje, znaš da se boje sa ovi u publici za tsunami? U plještu, zatim od straha. Evo nje. Pazi navijanje. Bravo! Svaka čast. Treba imati duha i energije i smisla za humor. Sve to ima gospođa. Jo, nek ponovi ovo režiser. Ne mogu je izvući vani. Ne mogu je vidi vani izvući. Pogledaj sad. Opa! A di ćeš, srećo moja? Znam da sam izazvala tsunami. Nakon... 35 godina, inače barmen u svom pubu. Gde? Gde? Maruta ga! Maruta ga odlučila! Šta se ovo desilo? Ovo je prvi put u životu! Prvi sam vidio da se odnesilo. Šta? Mitsuhiro Okitani. Evo ga, Mitsuhiro Okitani skida svoj bijeli ogrtač. Wow. Skida svoje hlače. Nemoj dalje, molim te Mitsuhiro, stani tu! Vidi ga, krenulo moje vrijeme, ne može skinut hlače. Mitsuhiro! Vidi ga! Joj, meni! Atalenta, Mitsuhiro! Stvarno! Ali stvarno je ono... moron. Joj, meni! Ti si kada ovo dogodilo, kad si morao? Je, kad sam trčao na WC, da, malo. Moj, divota! Ovo je puno epizoda iza nas, preko 80, ali ovo... On ne može biti potonućen, on pliva još sa hlačama, jer on pliva još to sa hlačama, čekaj da vidimo. Da. Ne? Daj kadar dole spusti, da! Još sam u podušku. Najveća prepreka bila da izađe iz vode. Ali vidimo šta radi Eda! Oh! Salto u napred, da vidimo! Skok! Ne znam što, a vidite start. Sitan rad, prvi, drugi, treći, četvrti. To, ne daj se, upornost. Ajde. Ne. Joj, ajde.
Uspio. I to. Kako veselje. On je kralj, vidi majicu skida, vidi majicu skida. Vasin očekivanja je prošao. Obukuje, ne, obrisi se malo. Daj mu govore. Joj, kako bi volio da prođe. Nažalost, kolega, moram to razočarati. Šteta. Šteta kako? Za Degavu, obećavo šteta je. Šteta za publiku, obećavo je, da. Nažalost. Pogledaj sad ovdje. To je oličenje japanske upornosti. No, nažalost, to je to. Nakamura. Opa! Savršen skok. Pa da je bolje hteo, nije bolje. Nije ukusno, ali... Maži, maži! Aj, aj!